Ćao, dobrodošli u Dodin se. Uvek kada treba da snimam potrošene proizvode, sve mislim nema ih toliko, međutim kada krenem da vadim iz kofe, začudim se koliko ih se nakupilo i zbog toga ću krenuti odmah. Počet ću sa maskama i ovo je Avon Planet Spa maska sa crnim kavijarom, odnosno ekstraktom crnog kavijara. Imala je 75 ml i u pitanju je peel off maska. Bila mi je dobra, njen miris mi se nije dopao, ali sama maska mi je lepo čistila lice, lepo se skidala, nisam imala problema da mi čupa kožu i dopala mi se. Onda Afrodita krem maska za okolo-očno područje, o njoj sam pričala. Zatim imam ovu Niveu, ovo je Sleeping Melt-In maska sa enzimom Q10 i ovo je neki tester koji sam dobila. Nije mi se dopala ova maska. Stavljala sam je pre nego što odem da spavam, međutim ona se toliko lepila za jastuk, uopšte nije mogla da upije, ujutro sam bila potpuno masna i imala sam za 2 korišćenja. Onda Balea, ovo je Pearl and Glow maska, ovo je u vidu kremice i lepa maska, koža mi je nakon nje bila mekana i dopala mi se. Onda Afrodita, ovo je 4D laser maska sa kolagenom i uljem avokada. Ovo sam pokazivala kada sam pričala o maskama i baš sam želela da probam, međutim ovo mi se uopšte ne dopada. Za moju masnu kožu ova maska je previše masna i bila sam toliko masna kada sam ovo skinula. Izašle su mi neke sitne potkožne bubuljice koji sam jedva uspela da se rešim, tako da ovo neću koristiti, ovo bacam, iako ima za još neko korišćenje. Zatim imam testere koje sam dobila uz BB kremu o kojoj sam radila recenziju. Ovo je Natural Condition, ovo je kao scrub pena, ima unutra one sitne čestice kao za peeling. Ovo mi se takođe nije dopalo, mislim da je pregrubo, pogotovo što sam ja to stavljala i uveče i sutra, odnosno sutra ujutru. Nekako loše miriše, ne dopada mi se, mnogo grebe kožu, mislim da je previše grub peeling, iako ja volim grube peelinge, ali ovo čini mi se da mi onako malo odrala kožu i bila je dosta crvena posle korišćenja, tako da ovo mi se ne dopada. I imam ovu Toni Moly Prestige kremu sa puževom sluzi, ovo mi se isto nije dopalo, ima takođe neprijatan miris, inače ja sam vrlo osetljiva na mirise, tako da kada vam kažem da ima neprijatan miris, to je zato što je moje čulo mirisa malo osetljivije, verovatno nego ostalo. Ne mora da znači da je baš toliko neprijatan miris. Nije radila ništa mom licu, tako da, iako je bila za 2 korišćenja, ne može na ništa posebno da uradi za to vreme, ali eto, meni se ne dopada. Onda imam Balea, ovo je hidratantna maska sa aloe verom i termalnom vodom. Ova maska mi se dopala, baš mi je lepo hidrirala kožu i dopao mi se taj osjećaj na koži nakon nje. Ovo ću svakako kupiti ponovo. Ovo je još korejska ona maska, ima kao pandu na njoj, međutim ništa mi ova maska. Ovo je za posvetljavanje kože, odnosno ona brightening maska. Mnogo mi se više dopala ona za hidrataciju koju sam pokazivala u nekom od potrošenih proizvoda, ova mi ništa nije radila. Balea Vital Touch maska, ova je bila lepa, isto mi je bila prijatna na licu, u vidu maramice je, fino mi je hidrirala kožu i dopala mi se. Ovo je, mislim, za malo stariju kožu, ali mislim da vam neće ništa štetiti ukoliko je koristite ako ste mlađi. I imam 2 peel off maske, u pitanju je M-Beauty, ovo je gold, odnosno zlatna peel off maska. Ova je za čišćenje pora i onako zatezanje, kao anti-aging maska. Volim ove njihove zlatne maske, lako se skidaju i baš mi se dopadaju. I ovo je ona crna, standardna koju koristim, peel off maska, takođe baš dobra. I poslednja koju imam jeste ova maska za noge, takođe sam je naručila iz Koreje i ono što je bilo napisano i nacrtano jeste da je ona, kada je stavite, ostavite pola sata da deluje i ona skida mrtve slojeve kože, trebalo bi koža da se ljušti, međutim meni niti je uradila taj peeling, odnosno to kao ljušćenje kože, niti mi je nešto hidrirala stopala, tako da ovo mi se nije dopalo. Imam jedno pakovanje vlažnih maramica, u pitanju su Lili, one bele maramice, sve mi je jedno, samo da lepo mirišu, ove lepo mirišu. Imam 2 pakovanja ovih okruglih tupfera, oba su Clinique, ovi su kao 3D, ovi mi nisu bili nešto, mislim da su predebeli i onako su mi se cepali
na pola kada sam ih koristila, tako da ovi nemaju moju preporuku, a ovi su mi bili dobri. Ovi su 80+20, baš su bili fini, mekani i fino sam ih koristila. I imam standardno Baby Love, one velike tupfere. Kada su u pitanju još neki proizvodi za negu lica, potrošila sam Bioten Detox gel za umivanje i ovo je za pretežno mešovitu i masnu kožu. Baš mi se dopao ovaj gel, ja sam inače vrlo verna Biotenu i dopadaju mi se njihovi proizvodi. Ponovo sam ga kupila, ovo je sa prirodnim ugljem, 100% prirodnim ugljem i stvarno lepo čisti kožu, baš mi se dopalo i miris njom mi se dopao. Ovo je Zijaja tonik sa krastavcem, već sam pričala o ovom proizvodu, nije mi se dopao ni njegov miris, nije mi se dopalo ni kakva mi je bila koža posle nje. Ovo nisam još potrošila, ali ostalo mi je za 2 korišćenja, pa da ne bi čekala do sledećih potrošenih proizvoda, ubacila sam sad. U pitanju je Lovely pena za umivanje i o ovom proizvodu sam takođe pričala. Lepa je pena, blaga, fino čisti, nije sad da ćete iz prve očistiti ukoliko imate neku tešku i jaku šminku, morate ponoviti postupak, ali ok za neko blago jutarnje čišćenje, bar meni bila, međutim miris njen mi je smetao, nije mi se dopao taj miris manuka meda i to je jedina zamerka koju ja imam za taj proizvod. Onda imam kremu za lice, ovo je Revuel krem fluid, bila mi je baš lepa krema, fino sam je trošila i dugo mi je trajala. I takođe 2 proizvoda za negu područja oko očiju. Ovo je Afrodita Karotin linija, okoločna krema, ima 15 ml, onako je masna i bila mi je fina za noćnu negu, lepo mi je hidrirala to područje ispod očiju, do ujutru mi upije, tako da mi ne ostane ništa masno tu i baš mi je lepo negovala kožu. I imam jednu malo laganiju kremu, takođe za područje ispod očiju, u pitanju je Revuel Hydra Lift i u formi je gela i bila mi je odlična za neke toplije dane i nju sam isto dosta dugo koristila i ima 25 ml. Imam lića trake za depilaciju, stalno ih koristim, stalno ih kupujem, odlične trake. Sada neki proizvodi, pa ne znam u koju kategoriju da ih stavim, ali eto, neka bude razno. U pitanju je kozmetik balzam za usne, ovo je bio sa kokosom i vanilom, lep balzam u odnosu na neke druge koje sam koristila, kremast je, lepo se topi, ne morate non stop da mažete i dopao mi se miris ovog balzama, kupit ću ga ponovo svakako, u pitanju je prirodna kozmetika. Onda imam 2 proizvoda za nos, ovo su Marisol Fresh kao fiziološki rastvor za nos, ja kapine koristim od kada sam nekada davno u srednjoj školi bila navučena na nafazol i potpuno sam upropastila tu sluzokožu u nosu, koristim kad imam problema samo ove neke fiziološke rastvore, ali ovo mi dugo stoji. Ne znam zašto pre nije bačeno, ali eto sad sam ga pronašla pa bacam. Ok, rastvor. I imam, ovo je Pinigrim inhalator, ukoliko imate problema sa zapušenim nosem, može da se nađe u Liliju, mislim da je cena negde oko 100 dinara. Jak miris mentola i dopao mi se ovaj proizvod, ako to može da se kaže za jedan inhalator za nos. Onda imam kremu za ruke, u pitanju je Evelyn, ovo je meni mirisalo na bananu, jako kaže da ima i mango i kokos i shea butter, najviše mi je mirisalo na bananu, lepo mi je negovalo ruke i dugo mi je trajalo, ima 50 ml, svaka preporuka za Evelyn. Znam da ima još jedan miris jagode, ali njega nisam probala, možda i još neki, nisam sigurna. Onda imam Sensodyne pastu za zube, ova plava mi se nije dopala, nikakav ukus mi u ustima nije ostavljala, kao da nisam ni oprala zube, takav sam ukus imala, ali što se tiče desni, lepo ih je negovala, neću je više kupiti. Ima mnogo boljih Sensodyne pasti i ukusnijih. Zatim bacam ricinusovo ulje. Ovo je proizvod koji je skoro pun. Kupila sam ga za negu trepavica, zato što sam čula da je dobro za obrve za trepavice da rastu, ali ja kada sam probala da stavljam na trepavice, izlazio mi je kao osip na kapcima, onako sitne tačkice i prvo sam mislila da je možda od neke senke ili od četkice, međutim ja to stvarno redovno perem i brinem o tome. I onda sam pokušala da utvrdim o čemu se radi, to je ricinusovo ulje, ne znam zašto mi je to pravilo, ali kao neki vid alergije, zbog toga ovo bacam i neću ga koristiti više. Imam nešto od proizvoda za negu tela,
Potrošila sam Palmolive gel za kupanje sa mirisom čokolade, odličan gel. Ukoliko volite miris čokolade i tu puding teksturu, uživat ćete u korišćenju ovog proizvoda. Onda imam Balea penu za kupanje, o ovoj sam već pričala, kupila sam novo, upravo je koristim. Ovo je sa uljem avokada i mirisom cveta tijare i kokosa, odlična pena, baš mi se dopala. Onda imam peeling Avo Naturals Body Care, je linija i ovo je peeling onako kao sitan pesak u kremi, tako najlakše da vam objasnim, uopšte nije grub, vrlo je blag, možete ga koristiti svaki drugi dan ukoliko nemate previše osetljivu kožu, miris njegov mi se dopada, ima 200 ml i u avonu je vrlo povoljan. Onda imam ovaj tester, onih Nivea Clay kupki, šta znam, ovo mi je jedan sasvim prosečan proizvod, ništa što bih nešto namenski kupila, ali eto, koristio je za 2 tuširanja. Eucerin antitranspirant 48 sati, ovom proizvodu sam pričala, dopada mi se, lepo štiti i kupit ću ga nekada ponovo svakako. Onda imam jedan tester parfema koji sam dobila u Sephori, u pitanju je L'Interdit Givenchy i što se tiče ovog parfema, htjela sam da ga kupim i baš me zanimalo da isprobam Givenchy parfeme. Dopalo mi se kako miriše na onom kartončiću i zato sam uzela tester da ga malo isprobam kod kuće. Dopao mi se kada ga našpricam, međutim kada odstoji na mojoj koži miriše katastrofa. Inače, ukoliko želite da probate, imate u Sephori, njegova najveća mililitraža košta negde oko 12-13 hiljada. Ja ga svakako neću kupiti jer mi se miris na meni ne dopada. Što se tiče nege kose, imam 2 proizvoda. U pitanju je Kreiterhof šampon i ovo je za masnu kosu sa mirisom ruzmarina. U pitanju je biljni šampon i meni je ovo jedan od boljih šampona koji sam koristila, ako ne i najbolji. Ne iritira mi teme, kosa mi je čista do 3 dana sigurno, nekada i 4. I stvarno odličan, ponovo ću ga kupiti, uvek koristim neki između pa kupim ovaj i baš mi se dopada. I imam Balea, ovo je balzam za kosu, ima 200 ml, u pitanju je onaj sa keratinom i arganovim uljem. Već sam pričala o njemu u nekim novitetima, dopao mi se miris, dopalo mi se šta radi, onako kosa mi je bila mekana, lepo se raščišljavala, nije pružio sad ne znam kakvu negu, u pitanju je balzam, ali dopao mi se. Onda imam Gillette Venus brijače, ovo su neki drugi u odnosu na one koje ja koristim i bili su na nekom opasnom sniženju, zato sam ih i uzela. Međutim, ne dopadaju mi se ovi brijači uopšte, previše su oštri, nekako nisu za moju kožu, nisam se posekla sa njima, ali mi se ne dopadaju. Evo izgledaju ovako, šareni su, ovo su bila na 3 šarena, ali ne, neću ih kupiti ponovo. Ovo su Jessa dnevni ulošci, možete ih naći u DM-u, već sam pričala i o njima, jeftini su, ja ih ne koristim tako često, ali su dobri za tu namenu za koju ja koristim. Onda imam 2 proizvoda, takođe ne znam u koju kategoriju da svrstam. Imam Profissimo ove eterična ulja, ovo je naranđa, o njemu sam pričala, mislim da bi u nekim favoritima, odlično ulje, kupujem ga iznova i iznova. Koristim ga stvarno za osvežavanje sobe, mi je najbolje. Baš onako lepo sveže miriše i osveži svaki prostor. Da, jabuka i cimet, kupila sam ga zimus i misleći da će mi baš onako upotpuniti tu novogodišnju atmosferu, međutim ovaj miris mi je gušio, uopšte mi se nije dopao, tako da ga bacam, ovo je jednom korišćeno. I sada nešto od šminke što sam potrošila ili bacam. Imam ovaj Luminous Tester BB kreme, nju sam takođe dobila sa onom Miša BB kremom, ova ima zaštitni faktor 37, međutim meni se nije dopala, koža mi je bila previše masna, recimo pola sata nakon njenog nanošenja i mojoj koži ovaj proizvod ne odgovara, tako da svakako nikada neću naručiti to. Zatim bacam ovu Bioderma Photoderm Nude Touch, ima zaštitni faktor 50+, o ovome sam pričala, bilo u godišnjim favoritima, stvarno je odlično, ima i onako blagu boju, da možete da stavite kao BB kremu, a usput ima i zaštitni faktor, tako da je proizvod 2 u 1. Bacam zato što već od stajanja osjeća se, iako se promućka, osjeća se onaj miris, kako da kažem, ulja,
zato što ima dve faze, ima tu boju i ima uljani deo. Kada se to promućka, to se pomeša. Ne bih da rizikujem da stavljam na kožu. Svakako ili ću kupiti ovaj nov ili ću kupiti neki drugi sa zaštitnim faktorom, još ću da vidim. Onda imam potrošen Aura Correct Me korektor. Ovo je bio broj 306 Natural. Ovo je u boji moje kože. Ja volim te korektore koji su u boji moje kože, ne volim da su previše svetli i odličan korektor ukoliko ne želite neko jako pokrivanje, nemate velike nepravilnosti, nemate tamne podočnjake, mislim da je stvarno odličan korektor. I bacam jedan Lumsov proizvod. Pored toga što mi se sam proizvod nije dopao, evo vidite na šta liči i stvarno dugo stoji vreme da se baci. Ovo je highlighter stick. Mislim da je u broju 01 ili 02, nisam sad sigurna, nije ni važno. U svakom slučaju ovaj proizvod mi se nije dopao i pored toga ima vrlo nekvalitetno pakovanje. Polomilo se kada mi je prvi put pao i to ne sa neke velike visine, tako da on stoji eto tako, ne znam ni ja zašto ranije nije bačen, ali dobro. U svakom slučaju, evo ovde, boja 02. I to bi bilo sve za ove potrošene proizvode. Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste, lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!